Narednih dana očekuje se znatan porast broja obolelih od virusa korona i smrtnih ishoda, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na sinoćnoj konferenciji za novinare i predstavio nove mere vlade Republike Srbije za sprečavanje širenja virusa. Jedna od mera je zabrana kretanja u subotu od 13 sati do ponedeljka u 5 sati ujutro. Prva je da uvedemo zabranu kretanja u subotu od 13 sati do ponedeljka u 5 ujutro. Nama su vikendi pravili najveće probleme. Ovako ostavljamo vreme ljudima da mogu da kupe sve što im je potrebno za vikend, a da subotu posle podne i celu nedelju ostanu u svojim kućama. Ova zabrana ne važi za penzionere koji će prema najavama sutra moći u kupovinu od 4 do 7 sati ujutro. To jedina zabrana ne važi za penzionere koji dalje imaju mogućnost, i mi ponovo pravimo razliku, imaju mogućnost da odu u prodavnicu između 4 i 7 ujutro. Pomeramo to vreme zato što želimo, ponavljam, da demotivišemo, želimo da destimulišemo penzionere, želimo da ostanu kod kuće. Voleli bismo da ih vidimo manje nego prošle nedelje u prodavnicama, jer rizik za penzionere je ubedljivo najveći. Vlada je juče usvojila još jednu meru. Više od dve osobe ne mogu da se okupe na jednom mestu. Ova mera je od sinoć na snazi. Treća mera, dodao je Vučić, odnosi se na vlasnike kućnih ljubimaca i njihovu šetnju. I treća mera je olakšavajuća, ali ona važi tek od subote veče, tako da nemate u potpunosti zabranu kretanja. Dakle, od 23 do 001 u rasponu od 200 metara od mesta prebivališta i mesta boravišta bit će dozvoljena šetnja kućnih ljubimaca, ne od 8 do 9, ne u vreme kada se okuplju više ljudi. Cilj novouvedenih mera, kaže Vučić, je da u ova dva dana dodatne discipline demotivišu ljude kako bi što manje izlazili i na taj način smanje širenje virusa.